Odlično, ovo će jako lijepo izaći. Hoće. Jednom godišnje ovdje prođem i ovo prvi put da sam na vani. Dobro jutro želim svima malima i velikima, dobro jutro baš u petak. Vrijeme nam baš nije krasno, ali je i kroz maglu jasno da je vikenda početak. Danas vikend kada dođe svaka briga, neka prođe, zaboravi treba obaveze. Mozak pustite na pašu, nek se pretvori u kašu, jer po vikendom razmišljat je bez veze. Da se glava ne potroši, zabadava. Svijem se jer sutra mogu spavati, do podne izležavat, baš da ne upotrebim izraz trkavat. Veselim jer se neću morat izat, nego krevet ću izlizat, a tri dana neće trebat mi ni hrana. I još je, ja pelenu ću stavit kako krevet, ne bih morao poplavit jer se neću dizat ni na WC.